Trojica tata, ne znam koji. Ajde, priče be. Pa ti znaš koji ima i... Sestede, majko moje. Ajde, mamo, čekam te. Hoću da dođu, ništa, čekam te. Ništa, pakujem se i uveče polazim. Evo, za nekih sat vreme, dva pola. Evo ti. Vidiš da mi je oko zatvoreno. Hoćeš da dođe? Gde da dođeš, Ana? Kad umrem, gde da dođeš? U tebe. Nije mi dobro. I pozdrav svima ljudi, sa vama je Stefan. Stefane! Ljudi, sa vama je Janko, dobrodošli u moj novi klip. Danas sam odlučio da uradim najluđi klip na Balkanu, ali pre početka želio bih svima vama da se zahvalim na nevjerojatnoj podršci koju su mi pružili u 3 dana pakla kad sam izgubio kanal. Kanal je vraćen, napokon je u moje ruke sve što je mogla se zaštiti, stavio sam od zaštita. Jedna operatorska mreža mi ugasila jedan broj, nemam pojma zbog čega, iako sam plaćao račune mjesečno, nemam pojma zašto je to urađeno, ali nema veze, neću sada pričam o tome. Hvala puno svima na podršci koju su mi pružili dok je kanal bio hakovan, sad sam kanal vratio, sad pokušavam da vratim sve klipove koji su bili na kanalu. Danas radim najluđi klip na Balkanu koji je Balkan ikad video. Ja mislim da će ovo otići predaleko, izvinjavam se opet svima što su se uvredili, što su se bar ono malo rastužili za mene, da me nekom prebio, brate. Zamisli se da me nekom prebije, stvarno niko mi neće vjerovat. Nemam lošu namjeru, samo želim da vratim najluđe prankove na Balkanu i ja mislim da će se ovo baš nekako loše odviti u svakom slučaju, a ne znam šta će biti, ovaj klip će svakako izaći. Svi koji su se uvredili ljudi, izvinjavam se, ljubim vas brat Janko, neću ovo više nikada radim. Nemoj da brinete ljudi, dobar sam, samo sam malo mozgu pokvaren, a moram da zovem majstora da mi stavi ono kako se zove, ekstra da mi zakucaju, da mi stavi neku sliku ovdje brate, da imam drugu sliku. Ovo je moja prava slika, a ovo je moja druga slika, lamao. Izvinjavam se opet svima, znajte da sam dobro ljudi, ajmo me brate, dobar sam. A sad dolazi žena da me stvarno prebije, da me našminka i spremite se za najluđi prank na Balkanu. Opet ljudi, izvinjavam se, nisam to ja. Zadnji prank koji sam radio jeste da sam se slikao kao sam nadam 2016. godine, to je bio prank na vas, dosta vas se naložilo, a moguće da se slikao. To je bilo 2016. 5 godina, danas ne znam ni koja je godina, 2022. je. Da. Danas je 2022. prošlo je, brate, 6-7 godina od tada, znači ne mogu da verim kako godine lete, a bio sam dete. Tako da ljudi, danas prankujem sve vas da sam prebijen, da su me ljudi prebili na ulici i što je najjače, našminkat ću se kao da sam stvarno prebijen. Iscenirat ću klip sa kamera, kao da je neko snimio tu tuču, pozvao sam 3-4 drugara, vidjet ćete malo kasnije, kao da me oni šutiraju, kao da me prebijaju. Uglavnom, ovo je sve prank, YouTube, no monetization off, monetization on please. Uglavnom, ljudi, tu je tepša devojka, make-up artist koja će me našminkati danas u današnjem Ćao. Klipu. Tako da ljudi, spremite se, znajući klip, jesi ti spremna, što ću ja danas da uradim? Jesam. Znači ja kad sam predložio ideju devojci, devojka nije bila, ona pitao jesi ti normalna? Da, iskreno, jako mi je bilo čudno da ovo radim, ali ja sam spremna to da odradim. Tako da, zahvaljujemo se tepši, imate ovdje njen Instagram, makeup artist, inače možda vaš minka da budete starac, to ću da radim uskoro, možda vaš minka da budete i lepi makeup. To je make-up. Tako da ljudi, bacamo se na posao, šminka se da sam prebijen. Nakon ovoga idem u bolnicu. Ti znaš da mi idem u bolnicu kao? Znam, ali ja neću ići. Ništa, idem ja sam ljudi kao da sam na infuziji, kao da sam prebijen. I koliko će nam trebati vremena da se našminkam? Šta misliš? Pa, pola sata, 40 minuta maks. Okej, au. Dobro, ajde ljudi, ništa, idemo da se bacimo na šminkanje, pa vam se javljamo malo kasnije čim bude sve pri kraju. Ja mislim da moj roditelj će past u mjesec kad mi vidi. Nemoj da kažeš da sam te ja šminkala, rekao da me mrze do kraja života. Ja sam vidjela da si stavila, nisam ništa jeo 3 dana. Jesam, stavio sam, pa kad su mi hakovali kanal nije mi bilo dobro. Ćao, ćao. Koliko treba? Ništa za mene. Idemo se. Ajde, može. Može, brate. Gledaj video. Biću prebijen, nema neko gledaš ideju, brate. Rekli. Ćao. Pitam Janka da li ima čačkalicu. Kaže on, nemam čačkalicu, ali imam ključ. Kurde, ja sam mislio zbog ovog kruga, brate. I donao mi ključ. Ja rekao, pa ne treba mi ključ. Ljudi, znate što mi je drugu stvar donao? Olovku. To je znači, blizu. Pa nema veze s vezom. Ima polovišta, da je ovo isto ko čačkalica, malo. Joj, bože. Ljudi, ja stvarno nisam normalna.
kao to crno služi kao da ti da, je prašina. Da, sam se negdje šurio, da. Ništa. Tepša me napravila da me stvarno neko razvalio od batina. Idemo sad u bolnicu, dole se slikamo s infuzijom i da izbacim ja to na Instagramu. Obavezno ostavite lajk koji želite još malo luđih prankova. 320.000 lajkova, snimamo najluđi klip na Balkanu, vidjet ćemo šta ćemo da snimamo. Vi samo obavezno ostavite lajk. Svi koji gledate klip, lajkujte klip. Znači, ako ovaj klip ima 100.000 pregleda, mora da ima i 100.000 lajkova. Snimit ćemo da sam ja ovdje prebijen od strane tri moja drugara, da sam prebijen kao na, vidite na šta, na mrtvo, nemam pojma kako da ovo kažem. A neće se ovo vidjeti na kako će izgledati na kameri, mislim vidjet će se, ali najbitniji snimak će ljudi biti s one kamere tamo, jer će to biti za Instagram story, to će da napravi cijeli hype. Udaraš u glavu, ti dolaziš kao, udaraš to, meni u glavu, ja kao ne možete. Ti mi je to drugo glavu? Šta je bilo? Pobili se stvarno, nije ni fake. Da, nije ovo fake bilo, ljudi, ovo je najgore. Brate, mora da ostane bez zuba, dobro je. Sljedeća stvar, ovo će biti na story, a sad ja idem u bolnicu kao da sam na infuziju, da mi nije dobro trenutno. Malo sam prebijen, idem na infuziju da stanem, da se slikamo za Instagram, a vi obavezno lajkujte klip i vidimo se. Ljudi, došli smo u bolnicu da bude malo realnija slika na Instagramu. Ja ću pocepat ovu majicu kao da me neko stvarno prebio. Au, GG. Jesam u fokusu? Ja nisam, naravno. Brate, jesi. Jesi. Šmakaj, skalpa. Evo ga. To je to. Da pocepam i ovdje kao... Jer ko će da mi cepa majicu pa nisu me... Pa ne, dovoljno ti je to, dovoljno ti je. Okej. Okay. Da, malo raširi da svi da pocepaj. Evo ga. Ovo će biti najbrutalnija slika na Instagramu i najjači klip na Balkanu. Što se tiče prankova, fanove... Ja ovo kad izbacim na Instagramu da vjerujete ili GG. Kjeva, druže, pogledni spomen kupuje, šalim se. Si okej? Ja će i glavu zamotano. Može! Može, hoću. Evo sad i glavu mota. Glavu mota, ja stvarno nisam normalan. Čekaj, sad i ja. Potom glavu, okej. Okay. Stavit ću da me polomljena ruka i ovako da sam na infuziji. Samo ću se slikam do pola da ne bude da mi doleko nije ništa. Da, dole ima papuče. Ovako ću da stanem i reću da mi nije dobro. Tako da ljudi, lajkujte klip. Kao da si umor, ajde vrati glavu tako. Doslovno kao da si umro, joj bože, jako strašno izgleda. Nemoj da me zajebavaš. Prate, kao da si umro. Idu na ekran. I dodam joj ovdje. Kao da nestane, kao da nije bila. Ja mnogo se bojem igle, bez demancije, brate. Ja bolje da ne gledam to. Sad ću se okrenuti tebi leđima da znam. Kasnije, nakon ovog, snijamo reakciju ljudi. Kako su svi ljudi koji su bliski sa mnom reagovali, roditelji. Ja ću ovo izbaciti na Instagram postu, na Instagram storiju da se sve ovo izdešavalo, a vi obavezno ostavite like na ovom klipu. Samo sada da okačimo ovo na Instagram story, a bili su me dosta ljudi, ja sam već upalio live na Instagramu, bukvalno traje minut, izgledao je ovako. Kad sam upalio live samo sam čuto, znači to je bio neki hint da meni nešto nije dobro. Prvo što ćemo dokačimo jeste TikTok. Smislio sam i opis koji ćemo da stavimo. Znači izbacit ću danas u 2:30 ispred moje zgrade, susrela me grupa momaka i tu su mi isprebijali. Na kraju sam završio sa prelomom ruke, nosa i napuklom arkadom kao osoba koja se bavi godinama ovim poslom. Ovo nisam očekivao niti zaslužio danas. Kačimo klip koji sam već snimio u bolnici, vidjeli. Prebijen sam ispred svoje zgrade, okačit ću snimak na Instagramu. Jel može to da bude na TikToku? Da. To će uzeti samo kao početak. Prebio sam od nepoznatih ljudi iz nepoznatih razloga, ali ja stvarno mislim da ovo nisam zaslužio da mene ovako neko brutalno prebije. Potičem iz dobre porodice, nikome nisam naneo zlo. U sredbe danas ospredala grupa, maka me se čekala ispred zgrade, brutalno prebila 3:1 kao najveći ere ove debil koji snima još veći mental. Vrati mi je novizad kada ste kidere prebile, ali brzo oporavak. Najjače. Ljudi, pazite sad, neću da se javljam na Instagramu i neću da se javljam na telefon nekih sat vremena. Kasnije ću da, sad će kao da se javi moj drug na Instagramu da kaže Janko nije omogućen da se javi, trenutno spava. A večeras izbacim sliku na Instagramu, ovo će da traje ceo dan. Tako da, lajkujte ovaj klip.
Ovo će biti najluđi klip, pazite sad ovo. Ljudi, kačemo sljedeći story. Ljudi, dobro sam, ne brinite, imam da prijavim slučaj i da odspam. Hvala svima opet na podršci, voli vas brat. Znači, gledajte sad ovo. Gledajte koliko poruka smo dobili u sekund. Jedno 20-30 poruka smo dobili u sekund. Kao što vidite, na TikToku sam izbacio ovaj TikTok. Ima 37.000 pregleda za 15 minuta. Se Janko, plačem, podrška, kako, jadan ti, prva. Slušajte ljudi, prvi poziv koji dobijemo jeste u dana. Prošli neki dan. Halo. Šta ti je bilo na storiju? A napremili su me sad ispred zgrade. Kako su te prebili? Pa ne znam kome, ne znam ni kome je prebio, ne znam zbog čega, možda neko zbog tebe. Pa nikom nisam naneo zlo, nekom je prebio. Polomili su mi ruku i glavu, imam prelom arkadi i puklo mi je nos. Ko te vodi u hitnu? Otišao sam samo hitno, kome vodi u hitnu? Ljudi koji su bili tu. Da vidim. Evo ti kamera. Kako tako? Šta? Kako tako? Pa prebijen sam, šta tako? Kako su te prebili? Pa vidiš da su me prebili. Šta, kako, šta to pričaš ti bre, vidiš da su me prebili. Sada ne ložiš me! Ne ložim te, nije mi dobro, šta te ložim? Ložiš me, nije pravo, nemoj da lažiš! Šta nije pravo, šta nije pravo? Gle, polomio sam ruku, sad sam bio na infuziji, šta ti nije jasno? Nije mi dobro. Pa jel vidiš da mi nije dobro? Kako mi nije dobro? Vidiš da su me prebili? Približim. Šta da ti približim? Polomio sam ruku. Šta da ti približim? Šta? Evo ti. Vidiš da mi je oko zatvoreno. Hoćeš da dođe? Gdje da dođeš, Ana? Kad umrem, gdje da dođeš? Nije mi dobro. Ne lo... Brate, umirem, ti mi kažeš ložiš me. Šta će biti ako bude ozbiljno, brate, ako se neka stvarno prebije. Ajde, ložiš me, Stefane, taman sam zaspala. Ti nisi... Ti mi ništa sretno, aj čao. Nisi ti dobro. Ćao. Pa, brate, kaži mi srećan oporavak. Stefane, nemoj da lažiš, ajde čao. Ajde čao. Ljudi, ovana stvarno nije dobro. Imali smo propušten poziv od Ćaleta, da vidimo šta će Ćaleta kaže. Slušajte sad. E, tata! E, što ima sinu muralu sad, ti? Pogledaj kameru, prebili su me sad. Ma, nisu vraći, a? Tato, sačekali su me sad ispred zgradu. I? Kako su bili? Polomili su mi ruku, gledaj. Stavili će? Stvarno, jesam. Sad sam bio na infuziju. A koliko su bili? Trojica, tata, ne znam koji. Ajde, priče me. Pa ti znaš koji ima i kakvi su i drugi neki koji su. Da te vidim. Zajebavam se, tata. Ne, niko ne može da bije, nisi sva. kraj si, tata, kraj si. Bilo mi glupo te prankom. Da, si znam, ba, ali vidim po tebe, šali ste, ali... Čuvaj se, brate, znam ja to sve, to iđi da me kaješ ti na mene, svakako budoliš. Tata, ništa, ajde, živaj mi, dobar si. Znaš se, prever... Ćale je najjači, ljudi, Ćale je najjači. Dosta ljudi je provalilo da je malo fejkos, ali kao što se vidi, ja sam to radio da ne bude toliko fejk. Ljudi, zove me Kjera, slušajte sam dao. Halo! Halo! Halo, mama! Halo, Stefane, ma šta je bilo gdje si? Mama, prebili su me sad tri lika ispred zgradu, nije mi dobro. Ma ti nisi normalan, pametni si ser, ali evo grad šetam i slučajno me zaustavljaju i pitam me. Mama, nisam dobro. Dobar li? Nisam, bio sam sad u bolnicu, bio sam na infuziju, ruka mi je polomljena i nos mi je slomljen. Kakove sine? Mamo, ne znam, neki debili me prebijali, verovatno zbog Anu. Ma
Zašto? Ne znam, mamo, ne znam šta da radim. Kako bi sine zbog Anu? Što je bilo zbog Anu? Zašto zbog Anu? Ne znam šta se dešavalo. Možeš da dođeš, mamo, u Beograd. Kad bi sine da dođem u Beograd? Pa ja planiram za rođendan da dođem. Ti me baš sad bez veze ovoj. Nema već rođendan za 5 dana, mamo. Aj, molim te, nije mi dobro. Pa dobro, sine, ništa. Evo, pakujem se i večeras dolazim kod tebe. Dobro. Ako mogu i da dođem uopšte, sinko moj. Pa šta ti, jesi dobar u bolnicu ili si još? Izašao sam iz bolnice, išao sam u privatnu bolnicu zato što sam malo prelom glave. Jao bre, sinko, ja ne znam što da ti kažem, više polu deset s tebe, majko moje. Aj, mamo, čekam te, hoću da dođu, čekam te. Ništa, ne pakujem se i uveče polazim. Evo za nekih sat vreme dva polazim. Šalim se, mamo, dobro sam. Maš bi ubre jedno, bo vedo jedno i pametni steraš. Šalim se, mamo, snijem neki prank. Ma ti si lud, bre, ti si nenormalna, ti me više ne boleš znači. Nisi vidjela na Instagram, nego te ljudi pituju, jel? Da, be, sad, ja rekom, ja nisam ni ušla na telefon, imala sam neke obaveze i nisam ne gledala. I sad slučajno me sretna neki deca i kaže, joj, izviniti, Janko, jel dobar? Ma ja se zbunim, ne znam što da kažem, kaže, on je sve uzavio, on je sve krvo. Ja gotovo rekao, daj, molim te, Jelena, da li ga pozovemo da ima što je bilo. Dobro sam, Aki, dobro sam. Zajebavam se, ajde, ispuniraj. Pritisak se uzvestade, majmune, de, čao, izvede me, čao. Ajde, ljudi, Keva je poludila, to je njena reakcija. Zvali, imam još par propuštenih poziva, na Instagramu je totalni haos, snimi. Znači, kao što vidite, dobili smo 1000 poruka, kao što vidite, dosta ljudi se zainteresovalo, da sam ja dobro, ovo je sve bukvalno posljednjih 10 minuta, Vojaž je napisao, jel stvarno ili content? Napisat ću Vojažera stvarno. Dosta ljudi se javljalo, nisam nikome odgovarao, jedino Vojažu sam napisao na Instagram poruku, neću odgovarati nikom na poruku, večeras ću dobijem sliku 7 da sam ok, sad ću se isključiti da sam offline, da sam van mreža, znači to, nastaje totalni haos, TikTok ima neverovatnih 70.000 pregleda za 46 minuta. 30 minuta, 36.000 pregleda na story, znači ovo je bukvalno nerealno šta se dešava, tako da... Ja ne znam, ja sam naravno Nik, izvinjam se svima koji su supecali, ovo je bio prank, lajkuj ti klip, čekamo još poziva da vidimo ko će sve da nazove. Ljudi, imamo još jedan poziv od Vojažera Mišela. A bra, evo brat, nije mi dobro, brat. Sad sam vidio Vojažera na Insta, onaj video što si objavio. Brati, šutirali me neki klinci, naći ću ih ko... Kad se to desilo? Pre sat vremena, brate, bio sam u bolnici, ruka mi je polomljena i bio sam na infuziji. Gledaj, ne mogu da pomeram ruke, brate. Ali su tu nakasili od batina, brate. Brate, nije smešno, brate. Ne smijem se, puram se, kako se zove, gledam ovde gdje idem. Majke mi, zbog brate, čega? Vi su tuze počele. Zbog čega? Druže, tebe su oni usrali od batina. Pa, brate, nije smešno, brate. Daj mi podršku, nema se smiješ. Pa, nešto. Ali, burac, rekao sam ti. Pazi kad ti ideš, družaj. A ne... Zvalili su me, brate. Ne, ali sad... Bez šale, znači, stvarno ste odvalili od batina. Ništa, znaš kako? Ja dolazim onako za koji dan u Srbiji, ali ćemo mi njih od batina. Ma, brate, smijeće mi se narod, brate, vidi kakav sam. Pa, brate, jebi ga, sam si kriv, jebote, čekaj, aj Milana, sedi. Stvarno, brate, katastrofa, vidi, usrali ste opati. Smeješ se, brate, a mene su prebili, ajde, nisi mi ni drug, brate. Ne seri, brate, ne smejem se sad. Beže, brate. Ne, ali stvarno, brate, sam te usrali opati, ne, ja ne verujem, najiskreniji, ja stvarno ne verujem. Znaš ko su, ili? Ne znam ko su, brate, ne znam šta su, ne znam ništa. Gdje si bio? Pa za neko... Ispred zgrade, brate, imam kameru, uzet ću kamere ispred zgrade. Nema šta, kad budem došao u Beograd... Zajebavam se, brate, zajebavam se. Jedna, drže. Jesi ti dobro, brate? Kako si ti zadala? Rekao, da... Ej, majke mi, znači ovo... Dam si ti... Šta si uradio? Da si stvarno stavio ruke u gips zbog prenka, ili? Da, brate, ruka radi normalno. Ej,
level pranka, majke. To nije, brat. Brate, ti, zamislio sam stvarno prebijen, ti se smeješ. Ajde, mi idem, nastavljam prank. Ajde, buraz. Ajde, čao, brate. Ćao. Ćao. Ljudi, burazir, Mišel si isprimao, prvo se smeje, zamislio sam stvarno prebijen, jebote. On se lik čovjek smeje. Nastavljamo dalje da vidimo šta se dešava na Instagramu. A, ovo nema nigde, brate. Dosta ljudi pišu, jel fake, neću nikom da odgovaram. TikTok je pokidao ljudi, ništa, javljam se malo kasnije ću izbaciti sliku na Instagramu, bit ću normalan, sad ću da smislim još neki story, idem ovo da skidam. Ovaj prank je uspješno odrađen, ako ste uživali u klipu obavezno ostavite like, malo kasnije ću objaviti sliku na Instagramu i to ću da snimim reakciju ljudi. Ljudi moji, evo javljam se danas kao što se desilo moje brutalno prebijanje, izvinjavam se opet svima, nastoje toliki haos na internetu da mi ono nije dobro, telefon mi je zvonio 150 puta, znači ja ne znam kome uopšte zvao na telefon, nisam imao lošu namjeru, htio sam se vratiti ljudi prankovima, ali šminkerka me toliko dobro našminkala da ni sam nisam vjerovao da ono izgleda realno. Izvinjavam se svima što sam vas uplašio, nije ovo trebalo ovako da ispadne, ali evo kad je već ispalo sranje nek bude i vatra, brate, lol. Tako da ljudi, da se ne zajebam, da se ne smijem, stvarno sam debil, izvinjavam. Neko malo bolje pogleda, fali mi neki ekseri u glavi, tako da ljudi, izvinjavam se opet svima, ljubi vas brat Janko. Lajkujte ovaj klip, potrudio sam se malo da što to ispadne bolje, ali ovako...